Kako ti se čine matori, Anita? To je nekako bila tema broj jedan i u regionu i na svim portalima, svim medijima. Šta ti misliš o tome? Ima li tu ljubavi? Pa vidi, nema. Daš kako, ko je tu zbog para? Da, ko nije? Sad ću te reći. Iz tvog nekog duga. Nebitne su i pare i sve to. Kad me matora zvala i rekla da će da se ženi, ženi pitala dobro. Me šta mislim o svemu tome, ja sam rekao, pošto ona kad se zaljubi, jako je, znaš, ne možeš ti njoj ni reći šta misliš. Ja sam njoj rekao, vidi matora, ako si ti srećna i ja sam. Možeš tata malko. A ušto je lep. Dunja i jabuka. Rekao, ako si srećna ti i ja sam. Znaš kako, sad ono, da li prijateljima reći šta zaista misliš ili ne, to je isto baš sa dve oštrice. Ljudi kad su zaljubljeni jako, pogotovo matora koja je emotivno nestabilna, zaljubi se, srčana, ovo ono, teško je njoj reći istinu, znaš, onda, ne njoj, svakome. Mm-hmm. Ma ljudi kojima ne smetaju neke stvari. U startu ona nije bila za nju. Ti matora, kao gradski lik, prošla si toliko tu grada, ovog, onog, razumeš? Kapiram ja da idu u realityu, da malo, znaš, što ima isto, ostavi traga na ljude i na psihu i na sve, da su nekad nerealni. Meni žao njenog zdravstvenog stanja, razumeš, i te cele situacije. Pritom, poznavajući nju, ne bi me čudili da spomiri s tom do kraja. Da, u startu ta devojka nije za tebe bila prvo. Nemam ja predrasude, da me neko pogrešno ne shvati, ali u startu ta priča, znači, ta devojka, koliko ja znam, 16 godina, valjda, rodila dete. 17 godina. 16 je zatrudnila, 17 rodila. Sa 16 godina zatrudnila sa nekim starijim tipom, da li je neka priča, nešto, nemam pojma. U startu to nije u redu, ali ajde, dešava se, nemam predrasude, ali ajde. Pa onda opet te neke priče su se vezivale, pa si onda, ja sam bio svedok kao učesnik, ti si ludo se zaljubila u Marka Markovića i po svaku cenu si pokušavala da budeš u centru pažnje, da si kao ti ne odustaješ od njega, iako on našao drugu devojku i rekao da neće s tobom. Pa si onda odjednom imala seks sa Zolom koji je Minanin dečko bio i to pred svima. Pritom, okej okay, i to, razumijem ovaj mlad zaljubav, ali onda sad kažeš to nije bilo nikakve emocije, znači u stanju si da uđeš u seksualnu vezu na televiziji s nekim bez emocija. I ti na kraju matora oženiš tako. Pa sama skriva. Razumeš? Ne treba moje mišlje šta misliš. Opet kažem, nemam predrasude, dešava se da mladi ljudi zatrudne, da ovo, da ono. Ali ne ide se iz greške u grešku. Ajde jedna, dve. Znaš, nego... Pritom mala jako bezobrazna, razumeš i to tako. A nema baš neke argumente za... Ima taj kao neki stav, fali joj, znaš, i obrazovanje i garderoba za tako nadmeni stav. Opet nemam predrasude, to je poslovica neka glupava. Da bi imala tako nadmen stav, onaj nešto, kao da se svađa, da se tuče. Jeftina mi ta, ne ona kao osoba, jeftina mi ta priča cela. Ja hoću tako, mlada, sad neko kaže, jao, mlada je i ti si bio mlada, napada te devojku, ovo ono, sve to u redu. Pritom udajaš se za devojku koju navodno kao si se zaljubila. I to je isto jedna bljuvotina. Strejci i odjednom si se probudila u realitiju i shvatila si matora, ti objasnila da voliš žene. Znaš, počinjem da mislim da je ona i u to ušla zbog tog nekih medijskih, jer danas to postalo normalno. Ja opet kažem, ja nisam primitivan, ja znam šta je gej, šta je straight. Mogu da razumijem da postoji biseksualci, ajde, mada to mi malo, ajde, ne znam, ali razumijem to, medij, čitao sam to, nisam primitivan da ne kapiram, podržavam to sve na kratko, ali mi malo to, znaš, to imaš u sebi ili nemaš, valjda osjetiš. Šta si ti znači, rodila dete, imala heteronalne seksualne veze i odjedaret kao matora, čudotvorac, od hetero devojka pravi gej devojke. Znaš, i sve na televiziji, jel vam nije to malo čudno? Jel tako? Malo je to. Znaš, počinjem da mislim da zaista te neke žene, ne kažem sve, zaista nju koriste. Da bi dalo, bilo u realitiju, bilo je popularno, ne znam šta, zaradile novac ili šta god već. Znaš, i matora samim tim mora da se zapita, čekaj bre ženo, daj bre smoj se s nekim koga ko nešti prvi put. Razumeš, kao ti sad,
ispadne onda da ja mogu sutra da se probudim isto i da, znaš, da kažem, možda ovo nisam ja. Jer ja znam kako to ide. Jel'o mi više nismo to neko zatvoreno društvo, kao ranije da se nisi smeo reći, da si gej, svojima gejo, koliko hoćeš, kako, razumeš? Možeš da se javno deklarišeš, neće ti niko ništa reći, nećeš imati neke predrasude, pogotovo ljudi koji žive u gradu. Znaš, sve to malo čudno. I pored toga ti nalaziš, Matores kao plašla da je ne prevari, pošto ona kao bila, nije bila gej, da će previći muškarca, na kraju ona kao šurovala s devojkom. Kud ovo ide, šta je ovo? Ko ode, koga zajebava? Malo, znaš, je nije. Ja ne bih voleo da se Matora pomiri s njom, iskreno, jer ja Matoru stvarno... Eto, šta misliš, je dolazi tu do pucanja braka ili ne dolazi? Pošto je Matora podnela papire za razvod, dobro, ali... Dobro, taj brak, to pravi brak, kakav brak, gde se venčali se u Crnoj Gori, koji zakon, šta, kako? Kao, ja ni ne znam da to tako može da se venča, tek tako. To bio pravi matičar, šta, ne razumem. Jeste, jako, ali ja mislim da taj zakon ne važi u Srbiji, da to samo važi u Crnoj Gori. Po tome i kažem. A s obzirom to da one nisu državljanke, znači, znači da se i nad tim skine više jedno misterija. Otišle i venčale su u Crnoj Gori. Kako su one venčale? Kao, da su državljanke, kao, imale bi sva prava. Kao naše, naše, a vidi je, ubio sam sedam! Kao Mickey Mouse, sve, ubio sam sedam! Gde ste svi venčali, šta? Di ste čage da ja vidim te papire? Di? Razumeš? Kao sad vidim, pišu neke novine, da, da Anita će uzeti kao Matoro i ne znam imovinu, šta ste... Koju bre imovinu? Tri mesec dana u braku, razumeš, nekem divljem da mu da ju uzme. Boje, zapali Matora, sve ne daju dinara. Zamisli da mora sad toj budalko da da pola stana. Čemu se radi ovde? Plus je prevarila. Tela da je prevarila. Tela, da. Luda kuća. Žao mi, Matore, razumeš, ali mi nije žao s te strane, sama zbi, pa Matora ti nis glupa. Praviš budalu od sebe, smeju ti se ljudi. Ne mogu da je gledam, nerviran se, razumeš, jer stvarno, ona je neko ko je bio uz mene uvek i tamo se družimo, nikad, znaš, nikad mi ništa loše nije rekla, uvek bila za Miki, jesi gladan, ovo ono, ja njoj, sve tu. Delili smo sve ko brat i sestra u tom realitu, ja i ona. I krivo mi to sve, ali sama skriva. Kako si ti dozvolio da tebe tako prošla sito rešeto, grada, svega, izlaza kada te prejebe neka mala i razumeš? Na koju foru? Znaš šta je kod Matore problem? Videli si šta se desilo? Šta sad ti tu isteruješ? Šta je rekla? Ko je rekla? Jesi uradila ovo? A si on? Šta te briga? Ja bi to, kad dođe ta, što je kao naprav, hvala ti, oslobodila si me takve osobe, ti nis ništa kriva, čao, zdravo. Kad već nešto propadne, šta tebi znači, što ću dokazati šta je bilo i što je taj neki toliki gad ispo? Pa nije on ispo gad prema tebi, ovom, onom, prema meni si ispo. Ćao, zdravo, mrtav si za mene, doviđenja, putu iguma, ne razumeš? Naravno. A nego sad, ali nije to samo Matorin slučaj, generalno slučaj u realitiju je, pogotovo Matora nije taj tip da želi sad da bude ona žrtva, da ovo nju boli dupe za to. Ali većina ljudi, tih učesnika, učesnica, kad su ostavljeni u realitiju, ako ih je neko prevario, pošto poto da se to dokaže da su oni, čekajte, nema žaljenja, ne mogu ja da žalim nekog zbog njegovog lošeg životnog izbora. Što si ti zaljubila u nekog konja koji te javno prevario, jer si se zaljubio u nekog obilu koja te javno prevarila.